Danas radimo jedan prelud izazov u Stumble Guysu. Neću smeti da pipnem boju zastave država. Ljudi, ako želite sutra dobijete peticu iz bilo kog testa kojeg imate, samo bacite subscribe i like i 100% ćete dobiti. A mi idemo u klipu. Evo nas u Stumble Guysu, ljudi moji, kao što znate, radimo najluđi izazov danas, znači 100% ovo najluđi izazov. Neću smeti pipnem boju država. Sada, koje države su u pitanju? Drugar mi jedan koji ne želi da odaje svoj identitet zadao ove države. Prva država, prva boja zastave te države koju nećemo smeti da pipnemo je Katar. Znači, pošto je svetsko prvenstvo u Kataru, nećemo smeti da pipnemo boju te države. Sad, mi vidimo ovdje da ima bele, kao što vidite na ekranu, i ja bih rekao da je ovo malo ljubičasta, jer realno te boje ima u Stumble Guysu i ja ću reći da ne sam da pipnem ljubičastu. Jako ovo nešto malo crvenkasto, ali nije ovo više ljubičasto. Tako da vidimo, idemo da izaberemo neki skin koji je u tom fazonu. A sad ću vidjeti da nemamo možda neki legendary skin koji u toj boji nemamo. Znači, izabrat ćemo, ljudi moji, ovu stambolicu i nju ćemo koristiti za ovu boju države. Idemo u game. A few moments later. Evo nas na pivat pušu, ljudi moji, i ovdje imamo ljubičastu boju. Kao što vidite, ovo je roze, ali imamo napred ljubičastu boju. Ko zna ovu mapu zna da imamo na čekićima ljubičastu boju, tako da nećemo smeti da pipnemo tu ljubičastu bojicu. Ja sam bacio emote, ne znam ja sam zašto. Opet imamo ove neke paketiće, bravo, bravo, udarajte me, bravo, i ja se sam udario, bravo, Fluffy, Nube 1. Znači idemo, ljudi, moramo skočimo na ovo da prođemo dalje, znači, sad mora se pazimo ili čekića tamo, znači imamo one male čekiće na spuštanju. Iskreno, među prvima smo igrali protiv nekih izgleda pro igrača, ne znam šta je ovo. Sad ne se pipnemo ovaj čekić, ako pipnem gotovo, ljudi, izgubili smo. To nismo ga pipnuli, idemo, ljudi, dalje, idemo u polufinale. Evo nas na bot bešu, ali u polufinalu. Baš dugo nisam igrao bot beš polufinale, znači ja ne znam da pipam belu boju. Bela boja je ovdje zabranjena, ovdje nemamo toliko ljubičaste. Ovu plavu, a bela ovdje, ova ne sme se pipa, niti smem da pipam ovo ovdje. Tako da pokosili smo ovdje da mraza. Će da mraze za malo da umirem, panke. Prošli smo, to je to, nice! Moram sta pivat pušu, ljudi, ovdje ima i bele, a ima i ljubičasti ovaj čekić. Znači, ljudi, sada moramo da odigramo ovo profesionalno i da uzmemo pobedu, znači ja moram prođem ovdje lagano, znači ovo je lagano, to je to, prvi sam. Idemo, prvi sam, nisam više prvi, još uvijek sam prvi, pa ja sam doktor ovoga. Znači, ja sam belu da pipnem, to je glavna stvar, znači bela se izbjegava, mora se popnem ovdje, znači moramo ovo profi ovdje da odradim. Što radi ovaj lik? Ovaj lik je neki doktor, 100%. Ne, udarilo ga je ovo. Da ćemo mi proći, ljudi. Ne, ovaj lik je prošao, ne, kako sam se zezdo, ne, to je to, gotovo, on je pobedio. Ljudi, on je pobedio, svestit ću se. Otvaramo ovaj free spin da vidimo iz Stumble Passa šta ćemo dobiti ovdje. Zamislite dobijemo legendary neki skin, najjače, legendary, nije mogu gori skin da mi da, vidi ovog mutanta mi je nekog dao, šta je ovo Eriksson? Ljudi, sada je vreme da vam kažem boju zastave druge države koje će biti. Ta država, ljudi moji, je Turska. Što znači da neću smeti pipnem crvenu i belu boju. Ajmo sad da uskladimo neki skin sa time. Znači da vidimo da li imamo neki crveno-beli skin. Ljudi moji, pa i nemamo neki skin, tako da mislim da je najbolje možda da uzemo ovog kralja. Ipak on ima kao dosta crvene i dosta bele, tako uzet ćemo njega i idemo u game. Evo nas, ljudi moji, na spin go aroundu. Ja ću sebi zadati još malo teži izazov. Znači ja neću smeti da pipnem ni onu rozu ispred. Inače, ljudi, zamislite da smo sad bili na Katar zastavi ovdje i da nismo smeli da pipnemo ljubičastu. Dobro, ovo bi odlično prešli, znači prebiću ove nubove što rade ovo, znači ja ne sam pipnem roze boju, to sam rekao, znači nećemo da pipnemo rozikastu bojicu, ovdje nismo pipnuli, to je to. Vidite kakav sam ja doktor. Fluffy je kralj kraljeva, Fluffy je kralj svih doktora, mnogo se guraju. Urke, mnogo se guraš, Urke, zadavit ću te. Urke, zadavit ću te, mnogo se guraš, brati. Bez gurhanja, Urke, sad ćete pokupiti Urke. Ode Urke pozadnji, to je to, idemo u polufinale. Ljudi moji, imamo sreće, pa ovdje nema nikakve crvene boje. Da sam rekao da je ovdje roza, ovo bi bio izgubljen challenger, ja sam samo teo sebi da dodam u prošloj rundi da mi bude malo teže, što se kaže. Ovdje će iskreno biti zeznuto da se prođe baš zbog ovoga, ja možda i neću ni proći, zato što se ovi indijanci glupi guraju, kako bih sad polomio sve ovdje. Mislim, polomio bi sve na kompjuteru. Razumete šta ću da kažem? Razumijete kakav sam noob, šalim se, nisam mogu vidjeti kako dobro ovo prolazim, znači... Fluffy prolazi ovo! Fluffy, će te zadavim ako ne prođeš. Majke mi, će budeš udavljen pasčić. Evo šta sam ja uradio, koji sam ja noob i ja neću proći. Hoću proći, prolazim, šta je ovo? Oh my god, ljudi, prošli smo, kako se ovo desilo, šta je ovo? Ne mogu da verujem, to idemo u finale. Evo nas na laser traceru i kao što znate, laseri su crveni. Ja neću smeti da ih dodirnem. Znači, ljudi, ne znam da li sad smem da koristim kao emote. Realno smeo bi da koristim emote. Mislim, fora bi bila da koristim emote. Ja gurnu ovoga. Za malo da ga... I to se desilo, karma!
Ljudi, sledeća država i njena zastava, koju svi znate, je država Makedonija. Znači, nećemo smjeti da pipnemo crvenu i žutu boju. Već imamo ovaj skin, ali želim da ga promenimo. Da ima da nemamo neki crveno-žuti skin. Pa ovo je kao malo crveno-žuto. Aj, koristit ćemo njega, koristit ćemo Jacka. Brate, moramo pobediti game sad. Znači, mora se uzeti pobeda, to je ključno sad. Znači, moramo 100% uzeti pobedu, tako da idemo u game. A few moments later. Evo nas, ljudi moji, i ne samo pipnuti crvenu i žutu. Kao što možete vidjeti, ovdje nemamo neke žute, iskreno. Znači, pogledajte bananicu ovu, kad imamo bananu sad ovdje na ovom akauntu, bilo bi odlično. Ne samo pipnuti crvenu i žutu, znači imamo sad i crveno i žuto na ovim balvanima gore, ovim drvima. Znači, ne sam to da pipam, ne sam da pipam ni skinove koji su boje crvene i žute, tako da potrudit ću se i to, realno, mislim, nije potrebno previše, ali potrudit ću se da ih ne pipam, jedino ako se oni guraju u mene sad baš ono preterano da ja ne mogu da izbjegnem, pa nećemo to da računamo, ali tako. Da li ću ovo sad uradim ovdje? Kakav sam ja doktor, ljudi, ja sam Dobro je, ništa nisam žuto pipnuo, mislio sam da je žuto, ono je plavo, ja se pogubio malo, izvinjavam se ljudi na gubljenju, Fluffy neće se ponoviti, lupio sam sebi šamar, idemo dalje ljudi moji, znači sad ćemo da uđemo kao drugi. Evo nas na Icy Heights-u, ljudi moji, ja ne sam pipnuti crvenu i žutu, realno ovdje nemamo crvena, ali reću da ne pipam ni ovo roze što ima ovdje, ako je moguće toliko nekako da se odradi to, znači pokušat ću sad to da odradim, ja se zezno ovdje malo, tako da idemo ljudi da prebacimo se ovdje, sad iskoristit ćemo ovaj boost, teo sam kažem boost da se iskoristi, a boost se uopšte nije iskoristio, znači ovaj nitro nije upalio nešto, ja ovo za malo da failam, dobro je, ovo sam dobro prošao, ljudi moji, moramo da idemo u polufinale, znači pod hitno, nema zezanja ljudi moji, znači nema zezanja, mora da se uđe u polufinale, pa da ovo lagano ulazimo, neću pipam nikakvu roze boju ni ništa, ni crveno, znači ovo ću da izbegnem ovdje i to je to ljudi moji, ušli smo, idemo u finale. A ljudi moji, evo nas na Honey Drop, zlatno pravilo izmišljeno na ovoj mapi je to da smem da stojim na crvenoj, pa samo sekundu, bukvalno da pipnem i odmah da skočim, tako da nema stajanja ljudi moji, ovdje također imamo i žutu, znači bukvalno ne sam da ih pipam, samo smem da stanem na njih, tako da bi uzeli pobedu, ako ne uzem pobedu ljudi moji, izgubio sam ovaj challenge i jao, izgubit ću sve izgleda, znači ne sam da stavim, samo moram da skakućem konstantno, tako da mnogo mi je loša mapa zapala iskreno za finale, nisam očekivao ovo, bukvalno ove boje su ovdje, znači ovo se zove skakutavi challenge nepipanja boja, znači dvoje već umrlo, vidjet ćemo da izdržimo što duže, samo skakućem, bukvalno samo skakućem, ne stigne da se promeni boja i pogledajte ovo, a stvarno se ne zadržam, znači ovo korektno radim onako maksimalno, ne failam challenge, imamo dole jednog lika, jao, ja sam u lendo na gajbu, jao, zadržao sam se malo više nego što sam trebao i sad ćemo da ga nabodemo, nisam ga nabao, i pobedio sam, to je to! Jo, ljudi, pobedio sam, a nisam se zadržao uopšte, po sekundu sam bio, to je to ljudi, ovo smo nekako kao uspešno uradili, GG! Obavezno baci subscribe ako si zaboravio, također pogledaj prošli video na kanalu ako nisi do sada.